Poštovani gledalci, dobrodošli na još jedno druženje u okviru emisije Zrno po zrno. Krajem sedmice održana je sednica Gradske skupštine na kojoj su odbornici između ostalog usvojili i program mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja. U prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot organizovana je obuka za poslodavce u poljoprivredi, a predstavljen je i servisni centar čiji će zadatak biti da pruži informacije o novom elektronskom sistemu angažovanja sezonskih radnika. Tokom današnjeg druženja vodit ćemo vas i u selo Dojkinci, gde je organizovana svečanost povodom završetka uređenja interijera sale Doma kulture, a slikom i pričom ispratili smo i Banicijadu, šestu po redu, koja je organizovana u mesnoj zajednici Novi Zavoj. Na samom početku uživajte u jednoj muzičkoj numeri. Polovinom prošle godine usvojen je zakon o pojednostavljenom radnom angažovanju radnika na sezonskim poslovima u određenim delatnostima koji se odnosi na poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. U okviru Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj grada Pirota funkcionisaće servisni centar čiji će zadatak biti da pružaju informacije o novom elektronskom sistemu angažovanja sezonskih radnika. S tim u vezi, NALED uz podršku grada Pirota i Ugovorne okružne privredne komore organizovao je obuku za poslodavce u poljoprivredi. U okviru Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj grada Pirota funkcionisaće servisni centar čiji će zadatak biti da pruža informacije o novom e-sistemu angažovanja sezonskih radnika. Informacije o postojanju registra sezonskih radnika poslodavcima i radnicima, kao i analizu statističkih podataka o broju sezonskih radnika. Tim povodom u Ugovornoj okružnoj komori Pirot danas je organizovana obuka za korišćenje portala www.sezonskiradnici.gov.rs, koji sprovodi NALED uz podršku grada i Ugovorno-okružne privredne komore Pirot.
Goran Popović, pomoćnik gradonačelnika za poljoprivredu, istakao je da je lokalna samouprava spremna da pomogne kako preduzećima, tako i preduzetnicima. To najviše znači za poslodavce koji će u toku letnjih meseci angažovati povremenu radnu snagu, da kažem sezonske radnike, jer nažalost u celoj našoj državi veliki broj sezonskih radnika koji nisu bili niti osigurani, niti su imali penzijski staž. Ovo je nešto novo u zakonodavstvu i nadamo se da će sve dobro funkcionisati. Prema mojim saznanjima, najveći poslodavac koji angažuje veliki broj radnika je hladnjača Lenada, koja u toku godine, znači za vreme trajanja berbe jagoda, angažuje po 250 i po 300 radnika i to će njima mnogo značiti jer veliki broj radnika ne želi da radi zato što se upravo nalaze na birovu za zapošljavanje, a kada bi sklopili ugovor sa Lenadom, onda bi izgubili svoj status. Ovaj zakon sada omogućava da radnici koji se angažuju kao sezonski radnici ne gube nikakav status na birovu za zapošljavanje i ne gube primanja koje tamo imaju, već se vodi kao prekovremeni rad ili rad van radnog odnosa, tako da je to, kažem, nešto novo. Dragana Gatunović, predstavnik Poreske uprave, objasnio je šta ovaj zakon znači za radnike, a šta za poslodavce u poljoprivredi. Šta ovaj zakon donosi? Prvenstveno za radnike uplaćuju se doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje i za zdravstveno osiguranje za slučaj povrede na radu. Do sada to oni nisu ostvarili ta prava u prethodnom periodu, tako da su na ovaj način radnici sad zaštićeni od primene ovog zakona. Od januara 2019. godine preko 2300 radnika je prijavljeno u ovaj sistem i preko 38.000 evidencijurnih prijava je podneto za te radnike. Sistem je jednostavan, lak za korišćenje, ne očekujemo neke probleme u radu kao što nije bilo u prethodnom periodu. Ovaj zakon izričito je propisao da se prijava na portalu vrši elektronskim putem. Bez papirnih obrazaca, a bezbednost poslodavaca i radnika je osigurana. U selu Dojkinci organizovana je prigodna svečanost povodom završetka rekonstrukcije sale Doma kulture koju su zajednički realizovali Savet mesne zajednice i studentsko-nastavnički tim Arhitektonskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Sve to uz pomoć grada Pirota i donatora. Ne dižu Dojkinčani ruke od svog sela. Čuvaju svoju dedovinu i svoj deo Stare planine pokretanjem brojnih inicijativa. Ne bili obnovili jedno od najživopisnijih gornjevisočkih sela, ali na jedan nov i potpuno drugačiji način, razvojem eko i etnoturizma. U tome na svu sreću nisu sami. Pored lokalne samouprave i aktivista za očuvanje netaknute prirode Stare planine, od prošle godine pridružili su im se i mlade akademske snage Srbije, studenti Arhitektonskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koji su nakon samo jedne posete Dojkincima odlučili da daju svoj doprinos unapređenju sela. U okviru programa Platforme za teoriju i praksu društvenih dobara zajedničko.org, koji se realizuje uz podršku Fondacije za otvoreno društvo, konkurisali su mikroprojektom za unapređenje zajedničkih dobara. Projekat je odobren, a sala Doma kulture u ovom selu dobila potpuno drugačiji izgled. To jeste možda jedan mali znak da u stvari Stara planina će možda posle dugo vremena propadanja da se malo uzdigne. Niko ne može da obeća da će to da se brzo desi, ali svaki mladi čovek koji voli Staru planinu sa svojim nekim malim zalaganjem i ulažući sebe u Staru planinu, možda će jednog dana drugim nekim mladim ljudima da omogući da dolaze na Staru planinu i da opstanu na Staru planinu. Još jedan u nizu projekata uspešno je završen, realizovan i eto vidimo na radost ne samo meštana ovog sela, već i uopšte svih gornjevisočkih sela. Tako je, u principu selo Dojkinci je nekako se ovih godina nametnulo kao jedno od sela koje je
ipak ima taj kontinuitet i ima dosta ljudi koji dolaze, ali normalno da je cilj svih naših staroplaninaca da cela Stara planina, odnosno sva sela na Staroj planini se revitalizuju i da opstanu. Normalno da to nije lako, ali je najveća šansa za naš opstanak sama inicijativa. Ako svi zasučemo rukave, možda će, kao što sam i rekao, jednog dana naša Stara planina da se opet probudi. Ona se već budi što se tiče turističkih ponuda i sve više i više turisti, odnosno najviše ljudi iz Srbije za sada, a imamo i inostrane posjetioce, dolaze i posjećuju našu Staru planinu jer je ona bogata prirodnim lepotama. Od različitih vodopada, različitih pećina, divnih bukovih šuma, jela i plus, ne pominjem, različite lokalitete na Staroj planini. To su ljudi prepoznali. Sada nadam se da će i naši meštari koji su se odselili iz našeg sela i ostalih sela takođe to prepoznati i pokušati da na taj način zarade novac, obnavljajući svoje kuće, nudeći turistima smeštene objekte i polako da se opet taj život pomalo možda u sezoni vraća. Što se tiče zimskih uslova, tu mi kao meštani ne možemo puno da uradimo, tu će nam, nadam se, pomoći grad Pirot, država, da nam malo popravi puteve, infrastrukturu i tako. Ja sam čovjek koji je optimista i ja verujem u to. Studentsko-nastavnički tim pod mentorstvom docenta Danijele Milovanović-Rodić potrudio se da ideje sprovede u delo. Poruka studenata bila je jasna. Stara, ne dam te. Simboličnog naziva je jedan lep projekat. Dojkinčani ne daju svoje selo, ne daju svoj deo Stare planine. A lepo je to što im u tome pomažu i studenti mlade snage Srbije. Pa jeste, ali mi to ne bi radili da nismo upoznali baš takve ljude, i Dojkinčane, i Staroplanince, i Piroćance, i oni su nas zarazili ljubavlju prema Staroj planini, tako da su mi to od njih naučili, oni su nas inspirisali. Eto, projekat se zapravo podrazumeva uređenje enterijera sale Doma kulture. Jeste, taj projekat je konkretno uređivanje ove sale, ali on u stvari je jedan primer, jedna pokazna vežba i on ima simbolički značaj. Znači, ovaj projekat je u stvari simbol, ima nekoliko poruka. Simbol odbrane životne sredine i prirode, obnove sela i neka vrsta pokazne vežbe kako udruženi možemo svako sa svojim malim resursima da napravimo značajne projekte sarađujući i tako možemo da promenimo. Čini se da je poslednjih godina zaista neophodno sve ovo što ste sada naveli. Pa jeste, zato i reagujemo. I to je još jedna poruka u stvari koju hoćemo projektom da prenesemo, je da arhitekti i urbanisti imaju veoma široko polje delovanja i da po mom razumevanju kao nastavnika na arhitektonskom fakultetu naš cilj u stvari nije edukacija arhitekata koji bi trebali da budu pružaoci usluga onima koji imaju para i gotov program, već da je uloga arhitekata i urbanista unapređenje kvaliteta života ljudi i sva sredstva u funkciji tog cilja su predmet našeg rada. Moglo bi da se kaže da je i Stara planina i uopšte Pirotski kraj da su bogati upravo za vašu struku. Jesu, i mi smo se zato izljubili u Staru planinu i vidjet ćete posle postavku, ne znam da ćemo sada o njoj da pričamo ili ćete vidjeti na otvaranju prezentaciju. Ona se sastoji, ključna poruka je da postoji tri nivoa kvalitete ili vrednosti ili potencijala za razvoj. Prvi nivo su prirodni predeli, odnosno priroda, i to se može vidjeti na ovom našem zidu identiteta. To su najtrajnija dobra, ona jako dugo traju, postoje, tu su pre i bit će posle nas. Zatim idu kulturna dobra, to je sve ono što je čovek stvorio, to mogu da budu materijalna kulturna dobra kao što su kuće ili mogu da budu nematerijalna kulturna dobra kao što je ćilim. I treći, najmanje trajan, ali veoma značajan
segment su ljudi i tim ljudima mi u stvari posvećujemo ovaj projekat. Vrlo kratko je trajao projekat i dosta toga ste uradili vi za vrlo kratko vreme. To je zato što smo ga dobro pripremili. Mi u stvari projekat razrađujemo od 19. oktobra 2018. a realizovali smo ga 17. marta 2019. To znači punih 6 meseci. Zato što sam, ako je dobro pripremljen i organizovan, onda se može desiti u 4 dana. Doneli smo sve što treba, i šraf, do poslednjeg šrafa, do poslednjeg reda, i znao se ko će šta da radi. Kako će da radi, pre toga smo koncipirali rešenje, a zatim pripremili njegovu realizaciju, prikupili pare, kupili šta treba i došli. Sasvim sam sigurna da će Dojkinci između ostalog sada biti prepoznatljivi po ovom ćilimu. Hoće, a ono što u stvari ne znam da li sam rekla, a mnogo je važno da se kaže, da ovaj rezultat nije samo rezultat rada studenata i nastavnika Arhitektonskog fakulteta, već je to u stvari jedan tim, studenti, nastavnici Arhitektonskog fakulteta, zatim Dojkinčani i predstavnici od Branimo reke Stara planina. Znači, to je jedan trostruki ili trokomponentni tim. Imali smo veliku podršku privatnih kompanija, nekoliko, u stvari dve ključne, koje su nam obezbedile i konsultaciju, i rad, i resurse. I imali smo, to su nam partneri na neki način, i imali smo podršku od nekoliko civilnih i javnih organizacija. Naprimer, na konkursu platforme Zajedničko org, i to je bila neka vrsta inicijalne kapisle, mi smo kao tim konkurisali, znači studenti, nastavnici Arhitektonskog fakulteta, Dojkinčani i predstavnici ORSP, konkurisali smo na tom konkursu za Zajedničko org, zove platforma, i to je bio konkurs za mikroprojekte koji služe zaštiti postojećih zajedničkih dobara ili aktiviranju, kreiranju nekih novih. Znači, grupe građana, formalne, neformalne, neke zajednice koje žele da naprave sebi prostor za zajedničko delovanje, za zajedništvo. I tu smo dobili 100.000 dinara i tako je krenulo da se odmotava. Onda nam je fakultet dao podršku, onda smo dobili podršku sa jednog projekta Ministarstva nauke i prosvete, tehnološkog razvoja. Dobili smo od grada Pirota smeštaj, Dojkinčani su obezbedili hranu, studenti su platili neki prevoz i deo hrane, tako da smo svi dali po nešto i ukupno, danas sam baš pravila bilans, naša finansijska konstrukcija, oko 650.000 dinara smo skupili, pri čemu nismo računali rad ljudi ovaj konkretan, a učestvovalo je jako mnogo ljudi. Rekli ste na početku našeg razgovora da ste se zaljubili u Staru planinu i vi i vaši studenti. Da. Sada ono što mene interesuje jeste da li će možda još neki projekat da se realizuje. Imamo mi dosta pirotskih staroplaninskih sela gde bi trebalo još nešto odraditi. Ja bih vrlo rado. Ovo su studenti 5. godine. Oni, nažalost, uskoro završavaju, a kažem, nažalost, svi uče nemački, španski, francuski, i kao što nam se prazne sela, tako nam se prazni gradovi, po selima ostaju stari, a stare nam i gradovi, i ostajemo bez ovih najpametnijih, najsposobnijih, najpreduzimljivijih. I ova generacija će uskoro da izaći sa fakulteta. Doći će neka nova i ja se nadam da će biti neka druga sela ili neki drugi gradovi za slične projekte. Eto, da naša poruka bude da se ipak zajedničkim radom može nešto učiniti da nam sela ostanu žive. To je ključna poruka. Veliki doprinos i značajnu podršku u realizaciji brojnih inicijativa seoskih mesnih zajednica daje grad Pirot. Jedna od najvećih investicija u ovom delu Stare planine svakako je izgradnja sportsko-rekreativnog centra u Dojkincima, jednog od najmodernijih i potpuno opremljenih planinarskih domova u Srbiji.
Mi već godinama unazad radimo na unapređenju ovog sela. Ono je na samom vrhu Stare planine. I mi već, evo, uredili smo planinarski dom. On je dobar kao turistički objekat. To je centralna stvar, dakle, to je centralni događaj kojim se praktično pokrenulo mnogo toga iza. Ovo je još jedan od projekata gde je sala uređena s polja jednim delom od sredstava gradske uprave, a evo sada od arhitektonskog fakulteta. Imamo niz manifestacija, evo i sami znate da imamo niz staroplaninske sedenće, krompirijada, netaknuta priroda, okupljenje Dojkinčana i tako dalje i tako dalje. Još uvijek smišljaju kako i na koji način da tokom cele godine imaju aktivnosti kako bi držali pažnju i okupljali ljude. Sreću i zadovoljstvo što selo dobija potpuno novi, moderniji i lepši izgled, Dojkinđani nisu krili. Sa setom se međutim sećaju ne tako davno prošlih vremena. Vakanado, Dojkinci je nekada bilo jako veliko i lepo selo. Bilo je. Imalo je naroda puno i puno. I omladini i deca. Mi smo tu je salu pravili za vojnici, za slave, za gosti. A sad nema. Svadbe smo tu pravili. Sad nema toga ništa. Sva veselja i igranke su bila organizovane ovdje. Sve pa smo organizovali u salutu. I kad pojdemo mče u vojsku, tu vas slavimo svi. Ako pravimo svadbu, tu vas smo svi. Sad nema. Kako su izgledale porodice, kuće, veselja? Kako je to bilo ranije? Pa lepo je bilo. I malo narodi lepo bilo. Sad nema. Sad samo retko kude ima dva čoveka, većinom jedinci sam. Samo si nije veliko selo, to ta ima, kad zabrojiš od dola, od kraj do gore, 110 čoveka ima. U svakoj kući i dečice nema i stoke? Nema baš, sad nema, onda imalo. I stoka i deca i škola je imalo, sad nema ništa. Sad te nema. Kako su se ljudi družili? Lepo. Lepo su se družili, su si sa stoku i onaka smo si se družili na sedenću i pomale što mi kažemo seljanči na prelo. Sad nema. Imalo se vremena za sve? Sad nema gde da se izlaziš. Imalo. Sad nema gde izlaziš da popričaš s nekoga. Ali dobro, opet čini mi se da poslednjih godina selo oživljava pomalo. Ne znam, zime slabo. Leti ima. A zime ne. I kad dojdu mi starci smo se nabili u kuće. On koji dojde pojde i otide si. Čime se ljudi bave danas u Dojkinci? Pa s poljoprivredom pomalo. Koji može, koji ne može ništa. Čeka da mu deca donesu. Kažu da nema slađeg krompira od onog koji se rodi ovdje na njivama. To jeste. Jeste, ali nema koji da ga posadi sa. A ranije imalo. Imalo je čudo i krompir i sve. Ima sad ovdje naš komšija jedno dete, ali sve kupenine su ono starosneme što smo mi imali. Navadi čudo krompira. Čika Dragane, u Dojkincima je ranije bilo dosta stoke. Ovde su se ovce i ljadilo se, što bi se rekao. Tako je bilo. Bilo je dosta, Bogem. Pa ja da vam kažem moj biograf. Ja sam radio 35 godina u šumskom gazdinstvu tamo. I sam radio sa ženom, to je, imam dva sina, Radu Tigar, Vesna je, imam dve unuke i jednog sina. Da kažem, moja unuka. Ali sam radio tamo po široku luku 35 godina i potem se već preorientisao, ovdje si čuvam stoku. I čuvam, evo, dve krave imam, dve telad imam, 10 bravi ovce, jagnjišta. Malo ovako, održavam to selo. Pa gotovo si ko ja najbolji sam, već ima tu malo bujica, čuvam malo više ovce. Znači, ono, sa skrave je slabo, samo jedino ja. Eto, pokušavate da oživite malo stočarstvo? Jeste, volim. I volim, ja to čestitam na svima. Koji hoće tu, ali neće da rade. Zašto mladi neće se? Pa ajde, šta da radim, ajde, neće. Ima malo penziju, kaže, dosta mi, ajde. A ja imam penziju, ne kažem, i suprug ima, ali ja volim da radim. Eto, a ima ovdje uslova ima, za stočarstvo? Ima, spakavam čas, ali ajde, neće. Drugog. Gore kad izađete iznad sela, pašnjaci. Jeste, sve tu,
Sad ono većinom samo se na dole kosi ovde ispod sela, te li ste videli, a ovamo gore sve... Prema ponoru, da, tako? Prema ponoru, Klisuru, tu gore, Ravnovuć, ova Pakleški vrt. Sve se tu, jednostavno, pa sve stoka, mada i stoka više nema. Ima neka, neka ima vrgle, a bez pase. Kod Bese Brave imali ovce, ima. Bese Brave ima ovce. Toliko od 10 brava. To je malo, malo. Za ovo selo. A, bile su 2000, kakvi, 12000, koliko nije bitno, ja to ne znam, ali kako su govorili. Inače, drugo... Radila je i mlekara? Ajde, recite nam nešto i o mlekara. E, ne znam, evo ovaj stari. Jeste, bile, mlekara je bila ovde, radilo se to. I pravili smo mlekaru, evo i dole na Sredcelo. Selo smo pravili. Ali se to ugasio. A bilo je kad je malo narod ostaje, kad je bilo, sve je bilo, ali sad nema. Jedino samo te, evo, to ni, što čuvamo se malo od kraja, da imamo, inače drugo nema ništa. Nema tu. Preko leta sela malo drugačije izgleda i dosta se trude mladi ljudi iz ovog sela da ožive. Od sada, od ovde, do Mitrovdan. Tu uvijek narod ima dosta. Pa i hvala Bogu ovo što napriše gore domu. Narod ima uvijek nema tu. Kako vam se sviđa sada Dom kulture? Dobro je, odlično. Ja to pozdravim. Čim su rekli da se pravi, rekao na ženu, ima... Kaže, će bude neka proslava danas, ja ne znam to. Rekao ima da napraviš, pitu, kiselo mlijeko, da potreće više, znači da ne se to, može vidite, može sir. Da probate malo tu naše, šta ja, sad ja to ne znam. Zdravo je sigurno? Zdravo je sigurno, nema. Kod mene je sigurno zdravo, a zato drugi ne znam ja, to nema tu. Kako to srpski narodni običaji nalažu, preuređeni dom je osveštan, a proslavi je pored Dojkinčana prisustvovao i veliki broj gostiju iz Pirota i okoline. Thank you.
Tradicionalna banicijada koja se u naselju Novi Zavoj održava povodom obeležavanja godišnjice potopa sela Zavoj, ove godine okupila je oko 130 učesnika. Proglašene su najuspešnije takmičarke u spravljanju banice, a manifestaciju je pratio i bogat kulturno-umetnički program. U naselju Novi Zavoj održana je juče 6. po redu banicijada povodom 56 godina od potopa sela Zavoj. Ova manifestacija je svake godine sve masovnija, a ove godine okupila je 130 učesnica, što je najveći broj do sada. Ja bih se zahvalio svim učesnicama ojve koje su jutros rano ustale vredne ruke da izmese ove banice, a one su 130, bilo je ograničeno na 100, a onda smo povećali i na 130. Da nismo zaustavili, ne znam gde bi bilo. A posebno bih zahvalio Novi Mališani, budućnost našeg naselja i za mene koji su ovde, jer oni da pamte i da pričaju i da nastave gde budemo mi stali. Ja bih se zahvalio i gradonačelniku Vladanu Vasiću i svim ostalima koji su pomogli da se ova manifestacija održi, koji su pomogli da se održi i da nisu oni, mi ne bismo mogli i mi održimo ovu manifestaciju. Banicijadu je otvorio gradonačelnik Vladan Vasić. On je rekao da grad podržava manifestacije koje nastoje da čuvaju tradiciju i običaje. Mi podržavamo tradicionalne manifestacije. Drago nam je da se tradicija čuva. Svi smo jeli, svi ćemo da jedemo u banicu. Ako ništa drugo, bar će od toga da bude i duša i stomak sit. Samo želim da vam kažem da ćemo ove godine u naselju Novi Zavoj da uradimo tri ulice, to je neki skroman doprinos i svake godine treba da uradimo po nešto, to su Vase Pelagića, Starina Novaka i 27. mart. Pa Bože zdravlje sledeće godine da bude još više učesnika i da organizujemo neki mali koncert i da stalno tako napredujemo. Bratislav Zlatkov, direktor turističke organizacije Pirot, rekao je da je izuzetno dobro što se svake godine povećava broj učesnika i posetilaca. Jako mi je drago što se iz godine u godinu povećava broj i učesnika i posetioca koji dolaze na ovu lokalnu manifestaciju. Kao što smo rekli na samom početku i ranijih godina, trudimo se da pomognemo svaku lokalnu manifestaciju, svaku lokalnu inicijativu, dalje vezana za oblast kulture, turizma, poljoprivrede i sl. Mnogo je bitna stvar i mnogo je važno kada postoji sama inicijativa, kada lokalna zajednica prepozna značaj jedne lokalne manifestacije, nekog događaja, dešavanja, festivala i sl. Mi smo tu da pružimo maksimalnu podršku, tu je grad Pirot da pruži maksimalnu podršku i nikada nismo pravili razliku između manifestacije koje je manjeg obima ili većeg obima. Jako je bitno i za sve manifestacije lokalne, a nama je posebno drago zato što delatnost našeg, oblast našeg delovanja jeste i na neki način i gastronomija, učenje na festivalima, time podižemo na neki način i udruženje žena da se takmiče i same domaćice koje imaju predivne recepte. Vredne domaćice pored banice pripremile su i različite kolače. Dolazim posebno, znači individualno već nekoliko godina učestvujem na banicijadi od kad je krenula i ova manifestacija. Zbog čega i da li imate neki cilj ili zbog druženja ili vam je možda bitna i nagrada? Nagrada mi nije bitna, druženje je bitno i da nastavimo ovu tradiciju. Svake godine steknemo opet još nekog prijatelja na ovoj banicijadi, a i taj zajednički kolektivni duh se baš osjeća. Prvi put učestvujem, htjela sam da ispoštujem moje školske drugovi iz djetinjstva koji su sticajem okolnosti postali moji drugari, jer su došli tu i mi smo sad bili komši i drugari u školi i to. I ja ih stalno ovde posećam, podržavam im akciju i htjela sam da učestvujem najviše zbog mojih unuka, mog potomstva. Oni su sad malo veći, već 3-10 godina i želim da im pokažem šta mi imamo da pružimo ovde i da se malo uklopim u društvo. Prvi put sam tu, ne, prvi put, čisto radozno. Čisto sam radoznala prvi put da vidim kako je. Tako. Koju ste banicu? Imam ovu sukan, rastrzanu banicu i ovu kiselu. Koja je razlika između njih? Pa, nemam pojma. Kako se prave? Ova ima kvasac, kisela banica, a ova obično se rastrza, znači nema kvasac, samo voda, so, brašno. Koja je komplikovanija da se napravi? Po nijedna nije, po meni nijedna nije. Ko je vas naučio da pravi? Mama i baka. To je još kad ste bili mali? Da, da. Jel vi sada vaša devojčica učite? Pa učimo, mesimo, svi zajedno.
Svake godine učestvujemo, pošto je tradicionalno. Pripremila sam banicu sa sirom i posle slanoga imamo i tortu da se malo zasladimo. Banice, klasično, sa sirom, kao što je i svake godine pravilite, ali tako? Da, tradicionalna banica koja se pravila u onom starom vremenu, pa mi malo smo sad modifikovali. Ove godine dodeljene su 4 nagrade u pojedinačnoj konkurenciji i 3 nagrade u ekipnoj. U redovnoj rubrici Savet stručnjaka danas govorimo o radu prognozno-izveštajne službe, ali i pravilnom tretiranju zasada. Prognozno-izveštajna služba već funkcioniše u pravom smislu reči zadnjih 7-8 godina. Mi smo od prošle godine imamo već instalirane 4 automatske meteorološke stanice koje nam dosta pomažu u pojavi, odnosno preračunavanju i signaliziranju od pojave određenih štetočina na našem području, praćenjem određenog biofiksa i tako dalje. Tako da nam dosta olakšavaju situaciju, možemo sa preciznošću da odredimo kad će doći do pojave određenih štetočina na našem području, jer se prate stepen dani, odnosno broj određenih stepeni koliko bi trebalo da protekne od, recimo, pojave imaga do pojave jajeta, od pojave jajeta do piljenja i tako dalje. Na taj način možemo da signaliziramo poljoprivrednim proizvođačima kad i u kom vremenu treba da primene određene preparate. E sad, proizvođači često znaju da kažu da što više tretiramo, sve više bolesti se pojavljuje. Šta zapravo utiče na populaciju, na brojnost populacije štetnih organizama koji napadaju biljke? Pa, normalno je da svake godine imamo po nešto novo na našem području, kako je u humanoj medicini, tako i ovde u fitomedicini, da kažem. Stalno imamo neke nove oboljenja, nove štetočine koje se javljaju na našem području, pa normalno i neke nove preparate. Međutim, veoma je bitno da kod sprovođenja mere zaštite, da li su to u pitanju voćarske kulture, da li su povrtarske, ratarske i tako dalje, treba slušati, znači, struku, ne prskati, ne primjenjivati insekticide, fungicide na pamet, odnosno po nekim kalendarskim metodama zaštite i tako dalje, nego sprovoditi ih blagovremeno, na pravi način, sa pravim izborom preparata i u pravo vreme. To su neke osnovne stvari koje bih trebalo da se pridržavamo. Normalno da u toku godine treba se vrši rotacija određenih preparata, ne nikako preparate iz iste grupe, jer na taj način možemo da dovedemo do pojave rezistentnosti, odnosno otpornosti određenih patogena prema tim fungicidima, pa onda da dođemo u situaciju da mi prskamo, a efekat ove mere je nikakav, odnosno ne dolazi do suzbijanja, a to je, kažem, posljedica toga je, jer primenjamo preparate iz iste grupe aktivnih materija, samo drugog proizvođača pod drugim nazivom, i tako da naši poljoprivredni proizvođači smatraju, ako je uzeo preparat sad pod drugim nazivom, da je to nešto novo i tako dalje. Zbog toga bi trebalo se, znači, konsultovati ili sa prodavcima u poljoprivrednim apotekama ili kod nas u zavodu, odnosno poljoprivrednoj savjetodavnoj i stručnoj službi PIRA. I nikako ne povećavati koncentraciju aktivne materije na svoju ruku, jer to neće suzbiti. Normalno, znači, treba se pridržavati onih uputstva koje je odštampano na samoj ambalaži, preporučena koncentracija, doza i tako dalje, to treba se pridržavati i to primeniti, nikako više, nikako manje. Ja kažem, ako u humanoj medicini lekar prepiše da dnevno treba da uzimate 3 puta po jednu tabletu, sigurno uzimaju 4 puta po jednu ili 5 puta po jednu, znači strogo 3 puta po jednu, tako i ovde. Ako se primeni veća koncentracija, možemo da dovedemo do fitotoksičnosti, odnosno do sušenja određenih biljaka. Ako primenimo manje, opet nemamo efekta na određen patogen. Zbog toga, znači, pridržavati se strogo, znači, onog uputstva koje je dato na samoj ambalaži. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Zrno po zrno. Hvala na pažnji.